Ryan Little. Došli u još jedan video na mom knjiškom kanalu. Da, sedim u kupatilu na poklopcu od WC šolje iz jednog prostog razloga, a to je zato što nisam u Beogradu, kod kuće sam i moji su legli, a ako pričam u sobi, to će zaista da se čuje. Tako da sam htjela ovdje da snimim uvod. Sada je ponedjeljak, koji je datum 5. jul, možda 6. ne znam. Danas počinjem sa čitanjem knjige koja mi trenutno nije tu, ali vidjet ćete, je Čovjek od Kestena, Sebe na sebe iz trupa, ako se ne varam. I u pitanju je Buddy Read sa Teodorom sa kanala Dora i knjižica. Htjela sam sad da snimim ovaj uvod zato što prošla je ponoć, ja zvanično mogu da počnem da čitam, jer ne znam koliko ću uspjeti sutra da čitam u toku dana, pošto ću cijel dan biti sa klincima, sestrinom decom i posle bi trebalo se vidim s drugaricom, a imamo određeno koliko ćemo pročitati svaki dan. I ja ne znam koliko je to zato što nisam otvorila Teodorinu poruku pre nego što sam počela da snimam, ali obavestit ću vas o tome. Ono što ste mogli da vidite pre nego što sam vam se ja javila, a što sam eto želela da ubacim u vlog zato što ću verovatno većinu vloga da snimam iz sobe, jeste moj kratak put do Jaska i nazad. Ja sam inače iz Rume i moji u Jasku sipaju vodu. Dakle, ona voda Jazak koju možda neki od vas piju flaširanu, mi je sipamo na izvorištu i kao pijemo čistu vodu. Nije da je da fali nešto vodi sa česme u Rumi, ali ova je jednostavno lepša. Tako da sam ja odlučila to malo da vam pokažem na početku ovog vloga, jer sam mislila da bi bilo simpatično eto da vidite i da sam otišla negde, a nemam dovoljno materijala da napravim poseban vlog na svom drugom kanalu. Tako da, to je to otprilike. Plan nam je da čitam određeni broj stranica svaki dan i da na kraju dana zajedno komentarišemo nas dve to što smo pročitale. Ja ću vam naravno i usput dok čitam komentarisati, a i prenositi možda samo neke od njenih utisaka, zato što nije isključeno da će i Dora da snima vlog. To bi bilo to za sada od mene. Sada pravac kupanjac i onda ću da idem da čitam. Danas je utorak i odmah ću vam kažem, ako mi ovo oko izgleda manje, imam problem sa alergijom, a mislim da mi izgleda manje, tako da ako imam različite oči, do alergije. Došla sam samo da vam javim jučerašnje utiske od prvih 50 strana ove knjige, odnosno prvih 18 poglavlja, zato što nisam stigla to da snimim juče, bila mi je puna kuća dece, tako da nije bilo teorije. A što se tiče nastavka čitanja, počela sam noćas, ali sam pročitala možda 10 strana, tako da čekam da se vratim za Beograd.
i šiške mi izgledaju krivo, sve mi izgleda krivo. Čekam da se vratim za Beograd, pa da onda pročitam taj drugi deo. Za početak, Dora i ja imamo neko isto, manje više isto mišljenje. A to je da nam je u startu sve bilo nekako zbrkano, jer se odjednom predstavlja nekih 4-5 likova. Ali vrlo brzo se to iskristalisalo. I za sada, mislim što je normalno, jer je u pitanju prvih 50 strana, ne možemo baš ništa da pretpostavimo. Jedino što je meni zanimljivo, prvo poglavlje je smješteno u, sad ću vam reći, 1989. godinu, gdje jedan policijski inspektor ili detektiv ili tako nešto dolazi u kuću u kojoj ima gomila pobijenih ljudi, deca, žena, i ulazi u neki podrum u kom se krije devojčica koja je ostala živa, i dok on pokušava nju da navame da izvede napolje, njega, a da, inače svima su odsečeni delovi tela, svi su iskasapljeni, on se okreće i vidi, koliko sam ja razumjela, dečaka iza sebe koji ga napada sekirom. I onda ova glavna radnja koju imamo se sigurno odigrava u 2000-tim minimum, ako ne i sad ovo 2010-te, zato što se govori o 90-tim kao prošlosti. Tako da je ovo ili zločin koji se ponavlja po nekom, znači neki sad ubica je video sistem nekog prethodnog, zato što i tu 89. cijela ta prostorija je bila puna lutaka od kestenja. Znači, ili neko ide stopama tog nekog od ranije, ili, ako je to stvarno bio dečak koji je ubio tog policijskog inspektora ili ga napao sekirom, možda je taj dečak sad odrastao i nastavio da ubio po istom principu. Glavna priča jeste, nemojte mi zameriti, trenutno stvarno ne znam imena likova, mislim da, evo, otvorila sam slučajno, dakle, pratimo detektivku Naju Tulin, koja je dobio da radi sa detektivom vraćenim iz Interpola u Kopenhagen, koji se zove Hess, i njih dvoje se baš nešto namirišu. Hess želi da što pre bude vraćen u Interpol. Oni dobijaju slučaj u kom je žrtva Laura Kjer. Laura Kjer je ubijena tokom noći, nađena je u dvorištu sa odsečenom levom šakom, te šake nema nigde. U kućici pored koje je ona pronađena je visila lutka od kestenja. S druge strane, nisam siguran kako se zove, imamo ministarku za socijalna pitanja koja se posle godinu dana pauze vraća na svoje radno mesto. Godinu dana je bila na pauzi zato što je njena ćerka nestala i ubijena. Oni su našli ubicu koji je priznao da ju je, silovao, udavio, a potom iskasapio njeno telo i delove tela sahranio po različitim nekim šumacima. Ali on je šizofreničan ili tako nešto, imao neku psihozu i navodno nije znao da im objasni gde su ti delovi tela. Oni nju nisu proglasili mrtvom. Sve dok skoro godinu dana kasnije nisu pozvali muža te ministarke da pitaju da li žele da je proglasi mrtvom, on je rekao da žele. Međutim, u istraživanju ubistva Laure Kjer, forenzičari otkrivaju da se na toj lutkici od kestenja nalazi otisak ćerke ove Rose, ili kako god se prezivala, to jest te ministarke. I oni kada odlaze u njenu kuću, objašnjenje je da je ona pre manje od godinu dana, posljednji put, prodavala sa drugaricom kestenje ili lutkice od kestenja ili tako neke kolače ili šta god od kestenja na ulici. I oni su kao, ok, logično objašnjenje. Meni to nije dovoljno objašnjenje. I sumnjam da je ostao taj otisak od ono pre godinu dana. Preću da verujem da je Klinka živa i da ima nešto s tim, ili ću čak da verujem da je taj ubica toliko gnusan da je odsekao prst i ostavlja njene otiske po kestenju da bi pravio sprdnju, ali neću da prihvatim da je ona to pipnula pre godinu dana i da je ostao otisak koji se našao baš na mestu zločina. Tako da, danas čitamo do 100. strane.
Pa ću da delim utiske i sa Dorom preko poruka, a sa vama ovako. Zdravo drugari, i dalje je utorak oko 9 uveče. Nisam još pročitala današnjih 50 strana, ali nije ni Dora. Tako da ćemo to da obavimo posle. Ja sam došla da vam se javim čisto onako, da vam kažem da ću posle to da pročitam. Išla sam nešto do prodavnice, svašta nešto da obavim. Saopšteno je da će u Beogradu, ne zna se za ostatak Srbije, to će valjda biti javljeno sutra, od petka u 6 sati do ponedeljka u nekih 5-6 ujutru, biti policijski čas. Što implicira da ja od četvrtka uveče neću izaći iz kuće, zato što ja u petak radim od 10 do 6. A policijski počinje u 6. Kad završim 50 strana dnevno koje imam čovjeka od Kestena i ne mogu nastaviti dalje, a čita mi se i dalje, ja čitam Carrie. O Carrie vam neću pričati u ovom videu, ali u zavisnosti od toga kako mi se svidi, ukoliko vi budete želeli, mogu da napravim poseban video kao razgovor o knjizi. Nadam se da ću jednostavno iskoristiti taj karantin da osim čitanja snimim sve videe koje želim da snimim. U ovom momentu, znači danas je utorak, sutra izlazi novi video, vi ste ga već odgledali. U nedelju izlazi drugi video, također ste ga već odgledali, nadam se. Tako da ta dva imam zakazane, ovaj će verovatno biti treći za narednu sredu ili zavisi možda čak i nedelju u zavisnosti od toga kako se dogovorim sa Dorom jer bi bilo lepo da izbacimo isti dan. Između mora da bude i posle toga naravno drugih videa, ja imam neke ideje tako da se nadam da će to da se ispuni. Spomenut ću to i u videu odvojenom, ali dve knjige Stephena Kinga su bile na akciji, ja ih nisam kupila i osjećam se ponosno. Mislim, zato sam kupila 4 druge knjige, ali kupila sam neke knjige koje zaista želim da pročitam. Nije da Kinga ne želim, ali mislim da malo treba i da promenim. I mislim da ću sada da budem mirna neko vreme, to jest moram da budem mirna neko vreme jer treba se prištedi novac. A eto, odlučila sam da se počastim sada. Tako da to ćete vidjeti u nekom posebnom videu, a mi se čujemo i gledamo kasnije kada pročitam 50 strana za danas. Vreme je da se nastavi sa čitanjem, samo želim da napomenem da ono što sam spomenula za otisak na Kestenu, da su njeni roditelji rekli da ona prodavala kestenje na ulici, to zapravo spada u ovih 50 strana koje treba čitam danas, tako da očigledno sam zapamtila nešto što sam pročitala, samo nisam imala predstavu kad sam to pročitala. Tako ću sada preskočim taj deo jer tu ipak znam šta se radi, pa da pređem na sledeće poglavlje. Danas dva za čitanje zvanično prošao jer je sad 25 do 1, ali ja ću sada da pročitam ovo. Čula sam se sa Dorom malo pre. Ja već neko vreme pratim situaciju ispred Skupštine i ove nerede i razmišljam o tome da li će se to desiti i sutra, jer ako se desi ja moram da budem tamo jer radim. I jednostavno sam morala da ispratim to, koleginica mi je bila tamo na terenu, ne znam da li je dobro, bacali su suzavac i sad da vas ne zamaram time. Dora je ušla u kuću, videla isto to na N1 i ona uzela da prati. Tako da sad ću nastavim da čitam. Na 63. strani sam, treba pročitam do 100. I početak poglavlja počinje sa glas majstora Boba ispunjava dnevnu sobu i tako dalje. Ja kako sam to pročitala u glavi mi je krenula. Bob je majstor, kažu svi. 66. strana do 25. poglavlja sam stigla, kratki utisci iz ovog što sam pročitala. Hes mi je nekako dosadan lik, ali njegovo ponašanje u ovo 2-3 poglavlja poslednje me ono uliva totalnu anksioznost, ponaša se nenormalno. A Tulin ima tog nekog partnera koji ono kao zna i njeno dete i sve to i da li treba se venčaju, ne znam šta. A bukvalno prva scena kada je uključio Tulinu priču, ona je ono manje više seksualno napastvovala svog momka. Drugi put kada je uključio njih dvoje u priču, ona je ušla u stan i odmah počela mu otkopčava pantalone, a njemu je cijela porodica bila tu, ona nije videla.
Zašto? Zašto serene sve iz trupe? Zašto? Evo, bukvalno ono, 2 minute nakon što sam pročitala ono, sredstvo popisuje kako su se upoznali njih dvoje i kaže, posle toga je Sebastian sustigao van zgrade suda i mada nije uspio u svojoj nameri da je pozove na sastanak, dopao joj se. Jednog kasnog popodneva, početkom juna, nenajavljena se pojavila u njegovoj kancelariji u Amalije... A, kako se čita ova danska sranja? U Amalijagadeu i svukla mu pantalone istog trenutka kad su ostali nasamo. Ok, ali zašto to bitno? Zdravo, drugari, četvrtak je i 4:30 je ujutru. Ja sam sada došla s posla, inače radim do 1. Situacija je sljedeća. Ja i dalje nisam došla do te stote strane do koje je trebalo da dođem u utorak. Ja sam trenutno na nekoj 90. možda i plan je da pročitam to i da pročitam do 150. kao što smo se Dora i ja dogovorile za juče, za sredu, a ja to nisam pročitala uopšte. Imam dobar, jako, jako dobar razlog zašto nisam pročitala i... Umontirat ću vam, iako takve stvari ne kačem na ovaj kanal, umontirat ću vam ovde u nekoliko sekundi, pola minuta, koji je to razlog. Sada kada sam se nagutala suzavca, inače posljednji put sam se nagutala suzavca oko ponoći, sada je 4:30 ujutru i grlo me peče i dalje. Ne vjerujem baš da ću moći spavam, ne spavam mi se od adrenalina i od svega, tako da sada ću da dovršim tih 20 strana, da vam ispričam svoje utiske i da ih pošaljem Dori, da pročitam narednih 50 strana, nadam se, da vam ispričam utiske i pošaljem Dori, a onda ono što bi stvarno trebalo čitam danas u četvrtak ću da pročitam kada ustanem pre posla. Zdravo, drugari, zanemarite ovu viseću koju se nikad ne setim da zatvorim i moju kosu i ovo što izgleda kao da me neko puku u glavu, samo sam se počešala. Predivno izgledam ovih dana, pogotovo nakon onih protesta, nakon kojih ne mogu spavam kao čovjek, ali okej. Trebalo je da vam se javim svaki dan i na svakih 50 strana. Međutim, vidjeli ste šta se desilo i mislim da sam vas posljednji put ostavila kada sam čitala do 100. strane, o Bože. Evo sad se podsjećam otprilike koji su mi utisci u suštini, mislim, znam koji su mi utisci, nego ne znam sad posle 200-300 pročitanih strana, zaista ne znam koji je koji deo, koja je radnja u kom delu. Ovako, od 100 do 150 strane utisci su mi bili kratki. Na početku tih 50 strana Hess me užasno nervirao, dok mi je sada i u toku tih 50 strana postalo skroz okej. On je taj detektiv koji očigledno sa strane ima neki problem, ali je genijalan. I postoji jedno poglavlje o čoveku kom su ubili ženu naknadno, u kom on gleda neku ženu, ulazi za njom u lift zato što namerava da je siluje. To mi je bilo jezivo.
Za sada smo prošli 4 ubistva ili 3 ubistva, nisam sigurna. Da, sa ubistvom policaja. Ovako, što se tiče tog dela od 100. do 150. strane, desilo se novo ubistvo i iskreno bilo mi veoma uzbudljivo da pratim to. Policija je na vreme provalila da će se desiti ubistvo, ali nije stigla na vreme. I ja sam očekivala da ne stigne na vreme i mislim da to još nije toliko bitno da mogu da vam kažem nešto, da ne bude spoiler. U suštini, ubica se koristi porukama sa neregistrovanih kartica koje ili im šalje stvari poštom i u suštini svaki put najavi svoje ubistvo. Ne svoje ubistvo, nego ubistvo koje će počini. Iskreno, u jednom momentu sam čak pomislila da je ubica žena, tako da zaista ne znam. Dora i ja smo čak imale neku teoriju ko bi bio ubica da je žena, ali što više čitam, sve više mi ta teorija pada u vodu. Takođe, otkriveno je da, to ne znam da li sam rekla, što meni jezivo, otkriveno je da su ubijene žene čija su deca zlostavljena, ali u prva dva slučaja nisu te žene zlostavljale tu decu, a one su prema nekim anonimnim porukama ubice ubijene zato što ne vode računa o svoj deci. Što je meni jezivo, ali okej. Okay. Zatim smo učitali od 150. do 197. strane, jer se tu završavalo poglavlje. I da, tu sam definitivno potvrdila da mi je jezivo ubijati žene kojima neko drugi zlostavlja decu. I ono što sam vam spomenula za otisak nestale ubijene devojčice, sad se više ni ne zna, ministarkine ćerke, taj otisak se ponavlja na svakoj lutki od Kestena, to je svakom čoveku od Kestenja, kojih je do sada bilo 3. I nekako dosta stvari je predvidivo u smislu da oni skapiraju ko će sledeći da bude ubijen, ali vi ste na pola knjige i vi znate da će oni da zakasne. Ali je svaka ta jurnjava prilično uzbudljiva, što mi je super i što mislim da jeste poenta trilera. Tako da, to je to u suštini. Mislim da nisam ispričala jedino za ono što sam pročitala juče, a to je bilo do 251. strane. Ne smijem sad već mnogo da otkrivam. Tulin i Hess su otišli i pričali s nekim, koji je veoma ključan, i ko, po mom mišljenju, zna ko je ubica. Po Hessovom mišljenju isto zna ko je ubica, po Tulinom mišljenju je nenormalan. Čekam Doru da vidim šta će ona da mi kaže. I vi tu pomislite da će nešto da se reši, a ne rešava se ništa. I trenutno se istraživanje svih tih ubistava stavljaju u drugi plan, jer se desilo nešto novo. A nije ubistvo. Bukvalno sam rekla Dori da mi fali novo ubistvo u knjizi, da mi bude zanimljivije. Vidjet ćemo šta će biti u sledećih 50 strana. Mislim da se poglavlje bukvalno završa na 300, to je što je odlično. Moram na kratko da prokomentarišem kako me smara način na koji mi transkribujemo skandinavske imena. Recimo Nesbe ili Seren Sveistrup. Oni su ju, ok, ali Nesb i Sören Sveistrup. Sveistrup, ne Sveistrup. I Sören. Dakle, zašto mi to prevodimo kao e? Zašto mi e prevodimo kao e kad je bliže slovo o? Nikad mi neće biti jasno. A uglavnom da, Sören. Sören Sveistrup. Izvinite na moju čupavosti, mi smo sinoć čitale između 251. i 300. strane i ja sam razmišljala koliko smem da kažem o tome, ova tačka na nosu crvena mi je fascinantna.
Razmišljala sam koliko smijem da kažem o tome, jer sam mislila smo bile u pravu i da smo rešile šta će se desi. Reći ću nešto okvirno, ja tu imam neku teoriju. Ja sam tu teoriju imala u prvih 20 strana. I ovih 50 poslednjih koje smo pročitala juče su mi govorila da je to tačno. I Dora je isto bila u fazonu, da, kao, u pravu si, tačno je, ja tako mislim. I uglavnom, ono što se desilo jeste razrešenje te neke otmice, jeste da su oni odlučili da zaključe slučaj. Mislim da to nije spoiler, zato što, mislim, zaključenje slučaja 100 strana pre kraja, znate da to nije to. Jer su našli neke kao tragove koji su definitivno zaključivali slučaj, ali nisu razmišljali o tome da ti tragovi mogu da budu podmetnuti. Još jedna stvar. Mi smo pomislili da je ubica jedna osoba koju do tog momenta nemate neko pretjereno mišljenje uopšte o njoj, jer je totalno nebitna i onda odjedno postaje prebitna. I naravno da postaje prebitna, poenta je da nas navuče da mislimo da je on ubica, a da se ispostavi da nije. Ja sam htjela kasnije da čitam, pošto treba idem do banke, do pošte, svašta nešto treba da obavim. Međutim, Dora mi je upravo poslala glasovnu poruku u kojoj mi je napisala je stigla do 314. strane i da ništa nismo bile u pravu. I ja sad moram da pročitam to do 314. strane, pa ćemo do 350. ili koje već, zavisi gdje nam se zgodno završava poglavlje, i čitamo obe večeras. I ja ću možda i da ponesem knjigu sa sobom kad krenem do banke, pa da sedem negdje napolje da čitam. Knjigu sam pročitala sinoć, trenutno čekam da Dora završi, pa da razmenim utiske. Kad se vratim u stan, podelit ću sa vama utiske o tom poslednjem delu, tih poslednjih 60-ak strana, kao i kompletne utiske u knjizi. E sad, ja sam naručila Funko figuricu iz Gamesa, zato što nisam htjela da idem da tražim u kojoj radnji ima. I nisam naručila na svoju adresu, jer nisam znala da li ću jutro biti ovdje ili na Karaburmi. Inače, nisu mi krive šiške, samo se više podigla ova strana. I odlučila sam da je pošaljem na neki paketomat, na neku benzinsku pumpu. I kao na 20 minuta peške je strava, nije problem. Međutim, to je tako negde bogu iza nogu. Kod železničke stanice Rakovica, tako da ako preživim, pričam u knjizi. Inače, ovaj put kojim idem nema pešačku stazu. Snimit ću u povratku. Ima neki mostić i to je sve za vozila. Ja sam ukucala rutu za pešake, misleći da će da me vodi nekom rutom za pešake. Ono me je samo vodilo dužim putem preko nekih stepenica i dovelo opet ovdje gdje sam ja mislila da će me dovesti. Izvinjavam se što ću da opsujem, ali jebene Google mape su me odvele nekim putem kojim sam mogla da poginem. A koliko sam ja sad skapirala po tome gdje se nalazim, komuto sam gledam drugim putem kojima pešačku stavim. Red bi bio i da završim ovaj vlog. Juče kad sam se vraćala, kad sam pokupila onaj paket, čula sam se sa Dorom. Ona mi je prenela svoje utiske. Tu negde smo sličnog stava. Što se tiče ovog posljednjeg dela knjige, jedan njegov deo mi je omiljeni, jer iz trilera prelazi u topli horor. Ne bih otkrivala šta je. Rekla bih da ja ipak jesam mini genije, zato što sam posle nekoliko pročitanih strana provalila ko će da bude ubica, samo što je Svajstrup odradio dobar posao u smislu da sve dok on to nije nagovestio, ja nisam znala koja je to tačno osoba. Ne znam koliko ima ovo smisla što sam ja rekla, znala sam ali nisam znala, ali ako budete čitali knjigu ili ako ćete čitati, imat će vam logike. Dakle, bila sam na dobrom putu, jeste osoba za koju sam ja mislila, ali pošto vi tokom knjige ne dobijate informaciju koja je tačno ta osoba od svih naših likova, tu stvarno nisam mogla da predvidim.
Nakon toga, nakon tog horora, kraj mi je bio nekako malo nebitan i mlak, ali priča jeste dobro zaokružena i dobijete pozadinsku priču većine likova. Ono što mi se nije dopalo jeste taj profil, mislim to mi nije bilo toliko strašno, ali taj profil detektiva koji eto, ima neku tešku životnu priču, zbog toga je skroz polupan, ali je sjajan detektiv. Druga stvar, nama uopšte nije otkriven motiv ubistva. Znači, imamo te neke dve osobe, jedna se drugoj zamerila pre mnogo, mnogo godina. I ona, pošto je bila vezana, vezana usta i sve, nije uspela da saopšti da li je to što ubica misli, što je njegov motiv istina ili ne, a sva istrup nam to uopšte nije objasnio, što ja mislim da je baš bez veze. A druga stvar je, imamo tu jednu osobu koja je, koju sam spominjala, koja je bila zatvorena zbog ubistva ministarkine ćerke. I nešto u vezi sa tom osobom ostaje nedovršeno na kraju, kao da će priča da ima nastavak. Ali bi stvarno bilo glupo da ima nastavak na isti fazon, da mi opet čitamo o cecanju ruku i nogu i čovjek od kestena. Tako da, iako boje nastavka, ne mogu ni da pretpostavim kako će onda izgleda. Što se tiče sveukupnog utiska o ovoj knjizi, meni je iskreno držala pažnju. Zašto sam sad ovo izgovorila kao Zorana? Držala pažnju. Ok, držala mi je pažnju. I nije mi, dok neki delovi jesu bili malo predvidivi, što je logično, jer vi na pola knjige oni saznaju koga će sledećeg da ubiju i jako je logično da će ta osoba biti ubijena pre nego što oni stignu. Ili mnogo, mnogo, 200 strana pre kraja knjige kao, rešen slučaj. Logično vam je da nije rešen slučaj, jer ima još mnogo da se čita. Ako izuzmemo to, nije mi uopšte predvidiva radnja u smislu da kad su detektivi u knjizi dobijali novi trag, tad sam ga dobijala i ja, nisam mogla da predvidim ko će da bude sledeća žrtva i nisam nikako mogla da predvidim ko je ubica. Tako da to mi se svidelo, imala sam delove koje mi je bilo onako dosadnjikavo da čitam, ali imala sam delove koje nisam mogla prestanem da čitam i onda kad završim tih 50 pročitanih strana koje smo zacrtale, ja se smorim jer ne mogu čitam dalje i moram da čekam sutra. Tako da ovo u suštini jeste jedan, po mom mišljenju, jako dobar triler. Znam da osobama koje stalno čitaju trilere čak i nije ništa posebno, ali ja ih ne čitam. Meni je kao triler prijalo. Jeste pravi triler. Ima te neke hororistične elemente pri kraju, gdje je sve opisano do detalja što ubica radi. Tako da su moji utisci prilično pozitivni i ja mislim da ću ovu knjigu da ocenim sa 4 od 5 zvezdica. Zato što nije mi za 5, zato što sam provalila u prvih 20-30 strana ko će bude ubica i nije mi za 5 zato što jednostavno nije knjiga za koju ću reći wow, ovo ću čitam još milion puta u životu. Čak ne znam da li ću ikad više da je pročitam jer je triler i ja sad znam sve što se desilo i ne znam da li ima poente trilere čitati ponovo. Ali dobro, za sada čuvam knjigu, neću se rešiti, pa ćemo da vidimo. I to bi bilo to. Ja bih htjela zahvalim Dori što je pristala čita sa mnom. Ja sam predložila da čitamo zajedno iz prostog razloga što je drugačije, ne mogu se nakanim da čitam trilere. Tako da smo to ispunili i obema nam se ovo veoma svidelo i obe bismo volele da još nešto čitamo zajedno. Ne poklapaju nam se mnogo čitalački ukusi, ali baš smo pričali o tome da ili čitamo ponovo tako neki thriller, to nam je neko zajedničko, neki zajednički žanr, ili da jednostavno uzmemo nešto što ni jednoj ni drugoj nije blisko, ili da bacimo jednu drugu vatru, da ja odaberem nešto iz svoje čitalačke sfere, ona nešto iz svoje. Vidjet ćemo, ali ubeđene smo da ćemo još čitati zajedno, zato što nam je jako zanimljivo da komentarišemo posle tih određenih, posle tog određenog broja strana da komentarišemo svoje utiske.
generalno nam se ovde utisci jesu poklapali, a za dalje ćemo da vidimo. To bi bilo to za ovaj video. Ako ovaj video izađe posle onog darivanja, ovde neće biti saopšten pobednik. Prosto zato što ne znam da li će izađe nešto umeđu vremenu, jer moram da vidim da li Dora može da okači video za dan za koji smo se dogovorili ili ćemo ostaviti za kasnije. Tako da, ako ovaj video ide odmah posle darivanja, izvinjavam se, pobednik darivanja će sigurno biti objavljen u sledećem. To bi bilo to za ovaj video, nadam se da vam se svidio. Bilo je dosta i nekih cena koje nisu karakteristične za čitalački vlog, ali mislim da je bilo potrebno ubaciti ih ovde. Pišite mi svoje komentare, pišite da li biste vi volio čitati Čoveka od Kestena, kakvi su vaši utisci, da li želite da ga čitate nakon ovog videa, ili sam vam možda promenila mišljenje i ipak ne želite. Dakle, dajte da časkamo u tim komentarima kad već postoje tu. To bi bilo sve od mene za ovaj video, a do sledećeg koji će definitivno biti vrlo, vrlo uskoro. Doviđenja!